Pa otkud znam tamo sve po zemlji, možda su ih ovi... Begazini. Pa da. Šta će sada, pa ne mogu sami da budu tu. Pa neće da budu, čekaj bre. Jarići. Ojarila se koza, nek dođe neko da se pobrine o Jarićima ovim. Da javi to brzo da dođe neko. Jarići, to maški ili kući. Volimo produkciju da neko dođe od onih. Ojarila se koza, tri komada, jedno je uginulo. Nismo čuli. Pa ke mi bre, pa ne. Kako tako? Mislim, ne znam. Iz filma neko dođe. Nije dobro, da. Smrzlić. Ovo je stavno film. Da, bre. Šta? Jarić. A Žiža kaže stomački ili kučić. Šta ćemo raditi s tim džukelama? Ja nije dobro, znači li jesi. Šta mišla da vidim danas? Napravite mu tu glavu. Smrzli se. Jeli, goco, porodila se krava. Ajde, dođite, molim. Nije krava, bro. Porodila se krava. Brzo neko pojariće, dođe. Šta ćemo raditi s tim?